vrlo interesantan projekat, kako da kažem, koji vam predstavljamo u nastavku emisije za Beograd, vezan je za vozove. Jer, s druge strane, dakle, ide leto i mnogi ljudi će baš vozom putovati, ali jedan posebni voz kreće 28. 30. jula, odnosno 25. 27. augusta, disko voz. O kakvom je prevoznom sredstvu reč i kakva će se muzika puštati, reći će nam DJ Munja i Dea Magna. Sad nisam pogrešila kad sam rekla Munja. Dobro. Dakle, posebna namena vozova i dakle, gotovo 36 sati ili koliko već muzike je predviđeno. Pa, u suštini to su dva dana žurke. Biće razno raznih stilova muzike, od tehna, tech house-a, house-a, punk-a, rock'n'roll-a, tako da. Da. Za svačiji ukus je. Definitivno. Da. Sada kada nešto razmišljam od tih 36 sati, može li biti eventualno žurka u vozu koji prolazi i ide opasnost neke vrste u svu tu muziku? Pa ja se radim da su ovu prugu konačno popravili da ne bude da se vidim u čitulji. Ili da ne bude da se uz muziku i razne druge stvari poleti negde. Pa da. Pa ništa, ja bih samo da se vratim na ove datume, znači 28. i 30. jul, kraj zadnje nedelje jula. Voz kreće standardno iz Beograda u 21 čas, ujutru se stiže u 9, u bar. 12 sati se putuje u vozu, dva vagona su u pitanju, u svakom od vagona se nalazi DJ set gde ja i moje kolege puštamo muziku. S tim što da napomenem da u drugoj turi ću konkretno ja puštati muziku, u prvoj turi DJ Playa, Dea, ko beš Šustera. Malo smo došli ovako pripremljeni. Da, pa dobro, ja mogu... Vozovi, vozovi, prola, prolaze psila. Da, atraktivni tim disko voza. Evo, DJ Munja, DJ Playa, DJ Kobaz, DJ Nadežda Dimitrijević, zatim Šustera. Kiki isto, da. Dea Magna i Ninela Radović. Svi mladi, svi lepi. Kako ste se vas dvoje? Vi ste mladi, mi smo lepi. Kako ste se vas dvoje konkretno odlučili za DJing? Kako vas je nekako muzika opila, jela, ili s druge strane kako ste krenuli ovim putem? Pa ja se muzikom bavim od 6. godine, zapravo. Svirala sam klavir, tako da note sam naučila pre nego što sam naučila da pišem. I nekako je to prirodno išlo. Zadnjih 10 godina slušam elektronsku muziku, pratim je i onda sam u jednom momentu samo kliknula, odlučila da želim da se time i bavim na nekom profesionalnom nivou. U Beogradu puštaš muziku na određenim mestima? Kako je aktivnost? Nemam jednu lokaciju, tako da više sam ona. Tvoja životna priča, DJ-a? Duga i stara, prastara. Sredinom tamo, ne znam, početkom 80-ih, krajem 80-ih, sam nekako ušao u taj svet, da ne kažem, breakdancinga i cele te priče oko hip-hop muzike. I jednostavno sam posle kasnije nastavio se bavim time, više od 25 godina da kažem, iskustva puštanja muzike po beogradskim klubovima i šire. Imaju neke rezidenture ovde u Beogradu, da ne bude reklama sad za te klubove. Šta znam, od pravaca muzike koje sam puštao, eto, pomenuo sam R&B, hip-hop, house, drum and bass, razna nešto, neka gostovanja, saradnja na filmu Munje, svi ovi poznati hip-hop bendovi, skrečao sam za njih, radio neke nastupe uživo i tako je do današnjih dana. Opstajem još, zreo sam za penziju, ali se borim. Ali muzika nikako ne ide u penziju. Kako je vaše mišljenje po pitanju DJ-eva u Beogradu? Imamo li dovoljno DJ-eva raznovrsnih? Gde smo, na kom smo stupnju u odnosu na druge gradove? Pa, ja bih rekao da u Beogradu svaki drugi čovjek je DJ. Da, da, da. Ima. Pa ta DJ kultura, popularna kultura DJ-inga je postala mnogo pristupačna i dostupna. Zapravo, sa prosečnim laptopom ili nekim DJ kontrolerom možda bude bilo ko od ovih klinaca, da kažem, DJ-a da postane i da ide se bavi time s tim što muzika, po meni, izbor muzike je u suštini najbitniji. Više nije tu sad ni tehnika toliko bitna jer ta tehnologija je to jednostavno za jako kratko vreme možda se nauči sve to. E sad opet tu je opet neka harizma, znači poznavanje muzike i sve to. Muzička produkcija čini DJ-a, a
Što tiče količine DJ-eva, mislim, ne samo u Beogradu, nego i u Srbiji ima ovako poprilično dosta DJ-eva. E sad, opet, vremenski, koliko se ko bavi time, šta ja znam, to je dosta popularno ono, zanimanje. Da. Pa jeste i sve više žena, devojaka, DJ-eva. Da. Kako su tvoje iskustva? Nekako viđamo vas lepe, nameštene, interesantne, ali je li teško biti žena DJ? Pa nije. U suštini, htela bih da dodam samo da je Srbija generalno jedna zemlja velikih talenata, tako da, da mislim se. Da možemo da imamo puno jako... DJ-eva, ja. Ne, nije bilo kritički to ono što sam rekao malo pre, nego čisto konstatacija ono. Ne, da. Pa dobro, i nije loše to da svako može da pušta muziku, pa sad onaj koji je kvalitetan, on će se je, probiti, proslaviti. Konkurencija je zdrava, da. Kako se kaže to već. Da, da. Tako da. U suštini, jako je malo žena na sceni, ali povećava mi se broj, tako da... Koliko vas ima prilike? Pa sad me pitaš. Da, da, da. Pa ja mogu ti kažem, ja, mislim, možemo ti. Možemo. Dvadesetak, da. Dvadesetak od prilike devojaka koje su tim ozbiljnije bave, mislim, znam, ono. Nego nekako su valjda upadljivije i češće ih slikaju, pa onda nama... Pa žene su atraktivnije muškaraca u svakom slučaju. Pa onda nama delo da ih ima mnogo više, da. Evo da pozovemo ljude koji su zainteresovani, vozne karte će biti puštene u pretprodaju, danas su puštene zapravo, dakle 9. juna, od kad će moći da se kupe online posredstvom agencije Didi Tickets ili kao klasične karte u 125 objekata Win-Win Shop širom Srbije. Dakle, ko želi može da kupi voznu kartu i samim tim prisustvuje žurci koja traje 36 sati, ili tako? S tim što, znači, to je povratna karta. Povratna, da. Ne znam da smo rekli da se u toku dana, sledeći dan kad se stigne u bar, da se pušta na plaži nekih koliko ima DJ-eva u prvoj 7 DJ-eva, 7 sati, znači svako po sat vremena negde u Budvi, koja je do za sad skrivena lokacija, jer je skrivena. Saznaće se. Ali ljudi će moći da odmore apartmane. Da se okupaju, nisu džabe, da se odmore u toku dana. Da džuskaju na plaži, tako da. Kome šta drago. To je prvi put da se ovakva neka... Da, u Srbiji, da. U organizaciji BG City Expressa. Ta ideja nova, mislim da je dosta to ovako atraktivno i zaista ono, ako su tu prugu uredili, mislim da će sad to sve da krene na bolje. Mislim da će to biti ono prava stvar za onako malo ljude koji su više za neku avanturu da ne spavaju i tako. Da probaju, da se provedu, da odu na jednu dobru žurku, a pritom će se okupati i još malo uživati i vratiti kući. I prednost je što je 2 dana, tako da ne mora niko da uzima slobodno s posla. To je taj vikend, da. Jesu to vikendi, da još jednom da ponovimo datume. Dakle, 28. juli, 25. august, to je to za Kiss Beograd. Znači 2 dana. Hvala puno, hvala mi za vojno vremenu. Dakle, Balkan Disco Train po prvi put u Srbiji.